Ove godine podelili smo to sedišta više nego prošle godine. U ovoj prvoj turi na današnji dan podelili smo sedišta za 50 novorođenih beba. Jako bitna stvar kada je u pitanju i bezbednost u saobraćaju i posebno bezbednost naših najmlađih sugrađana, a takođe podrška porodicama u okviru našeg programa pronatalitetne politike koji, pored ove mere, dakle dodela autosedišta, obuhvate čitav niz i lepezu drugih mera, poput obezbeđivanja školskog ranca i pribora. Od ove godine, dakle, po prvi put ćemo obezbediti besplatne udžbenike za sve đake, prvake, dodeljivanje stipendija, regresiranje prevoza u saobraćaju.